Dobar dan i dobrodošli nazad. Opet video koji ste tražili. Tema koja je bila jako puno zahtevana kada sam na Instagramu objavila da devojka s kojom ste me viđali prethodnih godinu dana, ono mislim skoro svaki dan, je više neće tamo viđati zato što se to drugarstvo prekinulo i nevjerovatno koliko vas sam se javilo da me zamoli da snimim video na temu prijateljstva i kako da prebrodite taj moment prekida prijateljstva, kako da prebrodite taj moment, mislila sam da mi je drugarica, da li je to izdaja ili nije, nebitno. Ovo je moj lični stav na temu prijateljstva, što ne znači da sam ja u pravu, dakle uzmite sve sa rezervom, uzmite ono što vam odgovara, sasvim je u redu da se s nekim stvarima ne slažete. Kako da prebrodite taj period, mislila sam da mi je drugarica. Vidite, svaki odnos na koji ste se navikli, možete i da se odviknete. Da li je to posao, da li je to ljubav, da li je to prijateljstvo. Kako su ljudi došli, na njih ste se navikli, tako neki ljudi odlaze i naviknite se da tih ljudi više u vašem životu nema. To je klasičan primjer izlaska iz comfort zone. Ja znam da to nije lako, ali kad naučite da dočekate oberučke izlazak iz comfort zone, život vam postane mnogo lakši, ali to je već neka druga tema. Ta devojka s kojom sam se ja družila, ja sam prema njoj gajila jedne onako iskrene emocije, ja sam ju doživljavala kao ono sestru u tuđini, bukvalno, i jako teško mi je palo, ja neću da vas lažem i da vam ja sad tu kao dajem nešto, ona kao meni je sve bilo super, cveće radost, nije. Ja 3 dana nisam mogla da jedem, ja nisam mogla da se opasuljim od nekih stvari koje sam saznala. To sad nije bitno, ja o tome neću razgovarati. Ja mislim da je jako bitno da prvo krenete od sebe i da vidite šta je to što vi pružate u bilo kakvom odnosu, u ovom slučaju u partnerstvu. I onda kada vidite da tako nešto ne dobijate nazad, onda stanete pa se zapitate, pa analizirate. Moje mišljenje je da nikad ne možete sve da stavite na kantar, to je meni mama stalno govorila. Nikad ne možete prijateljstvo da stavite na kantar. E sad sam ja ovoliko dala, e sad ja očekujem da ti to meni isto daš, e sad smo mi kao... Ne. Prosto, pogotovo koliko prijateljstvo duže traje, bit će period života kada ćete vi mnogo više davati, bit će period života kada će druga osoba davati, znači nemojte vagati konstantno jer prijateljstvo tako ne funkcioniše. Bilo koji odnos tako ne funkcioniše. Ali onda kad, znate, morate da cenite sebe. Isto kao i u ljubavi, isto kao i u poslu, morate da cenite. Ukoliko vi kao prijatelj dajete određene stvari, recimo u mom slučaju, ja sam bila izuzetno iskrena i otvorena, i onda kad saznam da mene neko laže, da me taj neko koga ja smatram iskrenim prijateljem gleda u moje oči da me laže, to je moment kada ja kažem, pa ne dam da me lažeš. Prosto ja to ne zaslužujem jer ja to ne dajem. Ja ti dajem istinu u bilo kom obliku i da ti sad to kao mene lažeš o sebi, pa još da saznam da lažeš i o meni, doviđenja, prijatno. Mene uopšte ne interesuju to kad se sve desilo, mene čak nisu interesovala njena objašnjenja na bilo koju temu, jer sam ja imala mnoge dokaze za mnoge laži, za mnoge situacije, sad nebitno da vas ne davim. I prosto, mislim da sam vam to spomenula u nekom od mojih videa, ja ne puštam ljude lako u moj život, pogotovo prijateljice, iz prostog razloga što kad te pustim, dobiješ celo mene. Ja ništa ne znam da radim na pola, pogotovo nekad je ljubav u pitanju. Dobijete me celo ili me ne dobijete uopšte. Prosto ne znam za tu neku sredinu. I ja sam nju samo isključila iz života. Preko noći. Mene više nije interesovalo šta ona radi, gde je. Ne, hvala ti lepo. Ja sam to njoj rekla, hvala ti lepo na svim prelepim trenucijama koje smo imali zajedno, ali ja ne želim više da se mi družimo iz tog razloga. Jako puno vas se i dalje druži sa ljudima koje im ne prijaju, ali vam je glupo da kažete ja ne želim više da se družim s tobom. Pa radite onu ružnu stvar koja se zove, neko vas zove na kafu, dogovorit ćemo se. Važi, dogovorit ćemo se. Ma važi, sljedeće nedelje, onda se ne javite. To je jako ružno. U mom nekom svetu je to izuzetno ružno. Ja ću uvek radije ceniti iskrenost i da mi neko kaže nemoj. Ja sam i takvu situaciju skoro imala. Imala sam tu devojku s kojom sam se družila, ona je bila Ukrajinka i ja znam da ona nije imala nijednu drugaricu sa mene. Mi su se družile 2 godine i ona je meni stvarno izuzetno draga devojka. Sad kad se desila ova kriza, ja pošljem jednu poruku, kad ćemo na kafu, važi da govorit ćemo se. Drugi put, kad ćemo na kafu, važi da govorit ćemo se. Ja vam dam prilike. Treći put, kad ćemo na kafu, dogovorit ćemo se.
doviđenja prijatno, više nikad poruku nisam poslala, sklonila sam je sa Instagrama, ne trebaš mi, doviđenja prijatno, imale smo prelepo vreme, hvala ti na tome, nastavite dalje sa svojim životom. Ljudi dođu i izađu iz vašeg života, pogotovo što ste stari i to više shvatate. Ja znam da mene jako puno tinejdžera prati i da je to vama ono kao ja nemam koga da pozovem na kafu i da patite da ste popularni u društvu i da imate ne znam nekoliko drugarica. To je sve površno, ja u to ne verujem. Mislim da je znatno bolje imati jednu, dve ili tri zaista, zaista dobre prijateljice ili dobra prijatelja, nego da imate 10 lažnih i da kao imate tu neku sliku kao vi sad živite neki socijalni život. Kad naučite da ste srećni sami sa sobom i da vam niko ne treba, onda vam ljudi koji vam prijaju budu vam samo bonus u životu. Da li je to prijatelj, da li je to muškarac ili ne znam ja, ono, žena, prosto naučite da uživate u sopstvenom vremenu, u sopstvenom društvu, da vam nikad ne bude dosadno, da ne patite od toga, da sve morate da ispričate, takva sam isto bila, sve sam ja to morala da ispričam. Onda s godinama shvatite da ne morate baš sve svakome pričati, neke stvari zadržite za sebe, imate tu jednu osobu kojoj ispričate sve o vama i za koju ono možete da verujete da vas zaista nikad ne bi izdala ili podelila neke lične stvari o vama itd. Ali mislim da ne trebate da se plašite prekida bilo kakvih prijateljstava i da ne trebate da budete nekorektni i da nekoga zavlačite, govorite važi, važi, dogovorit ćemo se. Sasvim je u redu da nekome kažete meni tvoja energija ne prija. Ja ne mogu da slušam o problemima. Imala sam ja i takav slučaj, ne u mom, nije bila moja drugarica, nego drugarica drugarice. Ta devojka konstantno pričala o problemima. Znači ti se nađeš s njom, pa ko da mi nemamo izazov u životu. Pa ja ne mogu da slušam stalno nosu tvoje probleme. Ja znam da ima takvih ljudi i meni nisu jasni ljudi koji odu na takvu kafu. Znači ti znaš da će neko da ti iscrpi energiju i da ćeš ti da budiš kao izduvan balon. A što ti onda ideš na tu kafu? Što se družiš s takvim ljudima? Mislim, ja stvarno nekako verujem u tu neku energiju i ja ne dam da mi neko uznemirava energiju bez neke neophode. Drugo je posao, mislim, posao je ipak malo drugačije. Ali u privatnom životu, ne, ma ne dam. Prosto ne dam. Tako da sljedeći put kad pomislite da nekog iskulirate ili da se zapitate da li je vredno ostati u takvom nekom odnosu, setite se samo da ljudi drugačije sazrevaju, da se ljudi menjaju i da je to tako normalno. Vi u 20-ima niste isti kao u 30-ima, isto tako u 30-ima niste isti kao u 40-ima i sasvim je u redu da se sfera interesovanja raziđe. Ja sam i takvu situaciju imala da sam se družila sa devojkom, meni je bilo skroz okej, ali u jednom momentu ja sam potpuno se okrenula sebi i karijeri i mom rastu, ona se odlučila okrenuti porodici što je sasvim u redu, ti mene zoveš na kafu, ti vučeš svoje dete sa sobom. Ja nemam ništa protiv jednog, ali drugi put neću. Ja ću ja te pitam, ali možeš da ostaviš dete kod supruga pa da ja ti pričam o koje kakvim stvarima? Pa kaže, ne mogu, on je umoran. Pa ja sam umorna, ne mogu da slušam o pelenama i o kašicama i ostalim stvarima jer me prosto me to ne interesuje. Mogu jednom u tri puta, a ne svaki put. Tako da vidite da li zaista želite da dozvolite da vam neko energetski ruši taj neki balans i tu neku vašu auru, da li je to zaista vredno toga. Ja smatram da je iskrenost uvek najbolji alat za bilo šta. Jer prosto, ukoliko ste iskreni, a druga osoba se uvredi, znači da vam je prijatelj nikakav, jer trebate biti hrabri da biste bili iskreni. Trebate imati hrabrost da kažete neke stvari u lice, a mnogi ljudi nemaju to. To je na vama, ja to ne mogu da vas naučim. Ja ću uvijek istinu radije podneti koliko god ona teška bila, nego da mi neko tu zavija nešto u poklončić, pa da ja posle saznam da je to mnogo gore na što jeste. Znači, kaži tako je kako je, razumeš, ja to preživim. Takva sam s drugim ljudima, nekad sam veoma otrsita, neki ljudi to ne mogu da shvate, ali što je jedna moja drugarica rekla, ako ne mogu da shvate da je to deo tebe, onda te ne poznaju. Onda te nisu tako prihvatili i to je sasvim okej. Sasvim okej da vas neko ne prihvati, da kaže šta ti meni ne prijaš, nema nikih problema. Tako da, to vam je neko moje mišljenje. Znajte šta kao prijatelj pružate. Nemojte da očekujete, ljudi se uvijek razočaraju kada očekuju, ja imam izazov s tim, ja sam prva, ja već to očekujem, neke stvari da se razočaram. Trenutno sam u fazi svog života da radim na tome, da nemam očekivanja i mogu vam reći da sad mi i tekako dobro ide. Tako da, eto, ne bih dalje dužila, nadam se eto, da vam je malo značilo, pomoglo, ne znam, tražili ste, dobili ste, ljubim vas, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!